Zlatokosa i razbojnik pre srećnog kraja. Ovo je život moj nakon srećnog kraja. Sve je divno baš ko što u bajci je. Ja sam vedra i slobodna skroz, spremna da vidim svet i nemam one stare okove. Znam da pravila nova moram da sledim. Neke zabrane nove i zakon taj. Princezo, vreme. Stroge norme i obaveze, zadaci čitav dan. A to je mala cena jer živim sam. Ovuda, princezo. I još ti korseti i šminka i friz. Novih imena još niz. Jane, Ethel. A da. Ipak je lepo, ja ne žalim se. Ovo naš je srećan kraj, to čini se. Sad je dosta. Ja preuzimam odavde. Kako si? Zauzeto. Ali zauzeto je dobro. Drago mi je što tako misliš, Zlatka, jer je ova ceremonija otvaranja samo početak. Sutra je festival praćen kraljevskom proslavom i to je sve pre samu krunisanu u nedelju. O, čekaj, stvarno? Slušaj, za toko se znam da su obaveze princeze nešto novo za tebe, ali bar pokušaj da se uživiš u ulogu. Veruj mi, Kasandra, znam koliko je to važno mom tati. Kao što ste tražili, vaše veličanstvo, pojačali smo obezbeđenje i na glavnim kapijama i južnim kulama. Dobro, dolaze nam gosti iz celog sveta. Želim da se osjećaju bezbedno. Sve za vikend krunisanja moje male devojčice mora da bude savršeno. Zdravo, tata. Kad napokon pade u zagrljaj moj, presta sva tuga i muk. Čuvaću tebe od zla za vek svoj, život biće nam jako srećan i jako dug. Sada kao princeza ne predstavljaš samo sebe i porodicu, već celu koronu. Ne brini, tata, neću te izneveriti. Ali kad već pričamo o krunisanju princeze, mislim, sve kraljevske aktivnosti su super. Ali misliš li da bih mogla malo da se opustim? Znam da ti je sve ovo novo, ali prilagodit ćeš se. Posle svega, čini mi se da tvom prijatelju ide sasvim dobro. Oho, Helmute, druže! Ovaj šešir povezuje čitavu delu u celini. Znam što sada mislite? Zašto je Eugene tako dobro raspoložen? Mislim, zašto? Sad kada nam je odlično, ispunjenje snova logično, zašto sve ne završiti za zlato kosu i moa? Večeras ružu daću joj, kleknuću i zakleću s njoj, i ovaj prsten daću joj. Lepo. Život će biti od jagode šerbet, kad ona bude gospatic Herbert. Nije baš sjajno, ali šta kažeš novo? Ceza će biti madam Fitzherbert. Koji je dan bolji za prosječku princeze od dana njenog krunisanja? Ovo je život posle happy enda. Našoj priči je napokon došao kraj. Potpuno mirni godinama imat ćemo sve sa gomilom poslova za nas. I sad kad smo dobili naš mali san, sad kad smo zauvek tu, sad našim ludostima dođe kraj, ipak živećemo mi kao u snu. Sad kad sam dobila svoj mali svet, zašto sam stegnuta tu? Ako je to to, a jeste, čini se, da li je ovo ipak život ko u snu? Dobro, samo opušteno. Samo se predstavljam najvažnijim ljudima na celom svetu. Predstavljam svoju mamu, svog tatu i čitavo kraljevstvo. Možemo mi to.